Nekada davno, u doba nastanka piramida, egipatski kraljevi igrali su igre strahovite i ogromne moći. Ali te igre prerasle su u rat koji je zapretio da uništi čitav svet, sve dok hrabri i moćni faraon nije zaključao čaroliju, zatočivši je unutar 7 mističnih 1000-godišnjih elemenata. Sada, 5000 godina kasnije, dečak po imenu Yugi otključao je tajnu 1000-godišnje zagonetke koja ga je prožela drevnim čarobnim energijama. Sudbina ga je odabrala da odbrani svet od povratka igara, baš kao i hrabrog faraona pre 5000 godina. Joey, baci kartu već jednom. Važi, moja kamena gromada će da te uništi. Kao da ta jedna karta ima šanse protiv mog diva. Predaj se! Izgleda da nemam šanse. Ako ne iskoristim kartu dah svetlosti. Šta? Može li ona to da uradi? Naravno, dah svetlosti će uništiti kamena čudovišta. Pretvorit će ih u pepeo. Tvoji životni bodovi padaju na 0, Joey. Opet sam pobedila. Loše igraš ovu igru. Tristan je u pravu, Yugi. Stvarno loše igram. Ne mogu da igram dvoboj čudovišta. Stalno gubim. Zašto, Yugi? Reci mi gde grešim. Da vidim tvoj špil, Joey. Izvoli, evo. Hvala. Sami asovi. Šta kažeš? Sa ovim me niko ne bi pobedio. Joey, tvoj špil je pun čudovišta. Tako je. Uzeo sam karte najopakijih čudovišta koje sam mogao da nađem. Ali tako se ne igra. Ha? Poenta dvoboja čudovišta je kombinacija čudovišta i čarobnih karata koji im daju snagu. Pošto ti nemaš čarobne karte, čudovišta će uvek stradati. A što nisi odmah rekao? Moraš da mi pomogneš da naučim. Moj deda je pravi majstor igre. Možda on može da nam pomogne. Deda, doveo sam ti novog učenika. Učenika? Vi ste majstor za dvoboj čudovišta. Ako biste mogli da naučite i mene. Dvoboj čudovišta? To je veoma složena igra. Pričajte mi o tome. Teja me je pobedila 3 puta uzastopno. Tačnije 5 puta uzastopce, Joey. 5 puta? O, čoveče. Da, mogu da te podučim da postaneš odličan igrač, ali samo ako si spreman da dane i noći provedeš u ozbiljnom vežbanju. Mači kašalj. Ako imaš takav stav, ne vredi trošiti vreme na tvoju obuku. Lepo si to izveo, hvalisavče. Yugi, pomozi mi da ga nagovorim. Obećavam da ću vredno učiti. Suviše je veliki izazov tebe spremiti za turnir, Joey. Čak i za mog dedu. Ali nije nemoguće. Stvarno, deda? Pa već ti je rekao da ne može. Ako ne može, ne može. Nisam rekao da ne mogu, ali morat ćeš marljivo da radiš. Sve ću učiniti, obećavam. Dobro, onda ćemo odmah početi, mladiću. I veruj, ja ću te svemu naučiti. A sada mi reci, znaš li da nabrojiš najmoćnija čudovišta? Ne. A najslabija? Ne. Znaš koje karte su zamka? Pa ja nemam pojma. Dobro večer svim poštovalcima dvoboja i vama jednom od 10 miliona gledalaca kod kuće. I dobrodošli na dvoboj čudovišta u dvorani dvoboja.
Večeras ćemo saznati regionalnog pobjednika dvoboja čudovišta. Od 200 takmičara na ovom maratonskom turniru ostala su samo dvojica. Pozdravite Vivla Underwooda, Buba igrača, i njegov protivnika šampiona Rexa Raptora, dinosaur igrača. Dečak Buba protiv dinosaurusa. Kakva je to borba? Trebalo ja da im pokažem. Znam da vežbaš nedeljama, ali ovi momci su iz druge lige. Ti nisi spreman. Baš ti hvala. Osim toga, toliko si umoran da ti se oči sklapaju. Mislim da su dedine lekcije preteške za njega. Tako sam umoran, moram da se odmorim. Nema vremena za odmor. Jesi li došao da učiš o dvoboju čudovišta ili da spavaš? Eto, ko rano rani, ceo dan spava. Mora da sam bio lud kad sam pomislio da mogu ovo da naučim. Vreme je za lekciju. Nismo završili? Naravno da nismo. Zabušam te. Ne kukaj. Znam da si vredno učio, ali zaista izrastaš u pravog majstora dvoboja. I da znaš, ponosim se tobom. Hvala, deda. I usput, Jugi, ovaj paket je stigao za tebe. Paket? Šta je to, deda? Ne znam, stigao je poštom. Od Dvoboj magije D.O. Molim? Pa to je kompanija koja proizvodi igru Dvoboj čudovišta. Zašto bi ti oni poslali paket? Nemam pojma. Možda su čuli da sam pobedio svetskog prvaka. Misliš na Kaibu? Da, pobeda nije bila zvanična, ali Kaiba je ispao zbog mene. Izvuci svoju posljednju jadnu kartu da završimo s ovim, Jugi. U špilu mog dede nema jadnih karata Kaiba. Ali zato je tu nezaustavljivi Exodia. Nemoguće! Exodia, uništi! Pozli mi kad se setim Kaibe. Ljudi, Raptor je uništio Vivla. Valjaju li ti momci nešto? Još kako. Obojica su prilično jaki igrači. Vivl se specijalizovao za karte Buba i odličan je strateg. Ali tu je Rex Raptor i njegove karte dinosaurusa. Koristi njihovu moć da savlada protivnike. Malecne bube protiv dinosaurusa. Raptor ga ima u šaci. Nisam tako siguran. Dobro, Vivl. Smatri se hranom za dinosaurus. Raptor igra najjačom kartom, strašnim dvoglavim King Rexom. Borba bi uskoro mogla da se završi. Ponovo smo sa vama, dragi gledoci. Sa dvoglavim Rexom u igri izgleda da protivnik nema šanse. Igre! Jedino što imam je ova malecna Buba. Vivl Underwood se suprotstavlja kartom obične Bube. Buba protiv ogromnog dinosaurusa. Biće Buba na sve strane. Možda, ali ja ne bih potcenjivao Vivla. King Rexe, osvojimo prvenstvo. Gazi ih! Ovim napadom si upao u moju klopu, ali kako bi tvoj pileti mozak to znao? Kad neprijatelj napada, moj vortex se aktivira. O ne, to je klopka! Koja tvog King Rexa hvata u zamku. Ne, moj King je u klopci! Pojačat će svoju običnu Bubu dajući joj oklop sa laserskim topom. Ipak Buba nije tako slaba, zar ne? U napadu! Tvoj King Rex je izumro. Porazila ga je Buba. Neočekivani preokret za Vivla Underwooda, našeg novog prvaka. Buba je sredila King Rexa, ma daj! A sada, velika čast za našeg novog prvaka. Ovdje je osoba koja će predati pehar najboljem igraču, tvorac igre Dvoboj čudovišta i direktor Dvoboj magija D.O. Dame i gospodo, kolege majstori, gospodin Maksimilijan Pekas!
Čestitam. Hvala. Pozivam te kao regionalnog prvaka da se takmičiš na turniru Hrabri debitanti u kraljevstvu dvoboja. Gospodine Pegaze, posle večerašnje objave u kraljevstvo će se sliti 1000 takmičara. Da, nadam se da će taj događaj privući one koji imaju 1000-godišnje elemente koje tražim. Što me podsjeti? Paket je dostavljen dečaku kako ste naložili, gospodine. Odlično. Usled sveg uzbuđenja oko prvenstva zaboravio si da otvoriš paket, Yugi. Hajde da vidimo. Rukavica? I zvezda. Možda je objašnjenje na kaseti. Pusti i proveri. Dobro. Pozdravljam te, mali Yugi. Ja sam Maksimilion Pegaz. Pegaz? Pa sada je bio na TV-u. Slavni Maksimilion Pegaz šalje pozdrave mom Yugiju. O tebi sam čuo veoma interesantne stvari, Yugi. Veoma me je zaintrigirala tvoja pobjeda nad Seppo Kaibom. Odlučio sam da lično proverim tvoje veštine u dvoboju. Ovde i sada održat ćemo poseban dvoboj. Igraćemo tačno 15 minuta. Po isteku tog vremena, igrač sa najviše životnih bodova bit će pobednik. Jesi li spreman? Ne očekuješ valjda da može da se bori sa videotrakom? Pa to je ludost. Ne, to je čarolija. Postaje mračno i hladno i niko se ne mrda. Šta si im uradio? Gde si nas doveo? Više nisi u svetu koji poznaješ, ali vratit ću te kad završimo igru. Onda je vreme za dvoboj. Pokreni sat i povuci potez, Pegaze. Naravno, počnemo. Jesi li nervozan, mali Yugi? I treba. Na ovakvog igrača još nisi naišao. Možda si stvarno dobar, Naravno da jesam. ali pobedit ću te i spasiti moje prijatelje. Tom kartom zmaja nikoga nećeš pobediti. Molim? Na ovakvog igrača još nisi naišao. Znam svaki tvoj potez pre nego što ga učiniš. Znajući svaki tvoj potez unapred, stičem određenu prednost, zar ne? Recimo, mogu da predvidim tvoju sledeću kartu i suprotstavim se ovim hvatačem zmaja. Povući ću zmaja sa tvoje karte i zarobiti ga. U klopci je i nikad više moj protivnik. Ovo nije normalno. Čita me misli i oživljava čudovišta sa moje karte. Ovo je mračna dimenzija poznata kao kraljevstvo senki, mistično mesto u kome se čudovišta mogu pozivati i nemoguće postaje moguće. To što govoriš ne može biti istina. Reci mi, veruješ li da su ove karte čarobne? Ne znaš. Pa ti si izmislio igru. Ako ti kažem da nisam? U drevna vremena Egipćani su je zvali igra u senci. Moćni faraoni održavali su mistične dvoboje u drugim dimenzijama. Baš kao mi sada. Ali ne kartama. Borili su se pravim čudovištima i čarolijama. Čarobne sile bile su prejake. Egipćani su izgubili kontrolu nad njima i umalo uništili čitav svet. Lepa priča, ali ova čudovišta ne mogu biti stvarna. Reci to mom sviraču, dok svirkom oslobađa tvog kumara iz zmaja i dovodi ga pod moju kontrolu. Moram odmah u protiv napad. Divlja zver! Vrelina! Ha! Kako vidiš, Yugi, čudovišta su veoma stvarna. I prilično opasna. Mali Yugi, zabavan si. Tvoje mrgođenje i podsmeh, tako drski, a opet tako bespomoćni, govore da si nesvestan moći 1000-godišnje zagonetke. Šta? Pre 5000 godina moćni faraon je zarobio čaroliju igara u senci. Kakve to veze ima sa mnom?
Faraon je te silne energije zarobio u 7 mističnih hiljadugodišnjih elemenata. 7 elemenata? Šta hoćeš da kažeš? Da je zagonetka jedna od njih? Da, u njoj su sadržane mistične energije, čarolija koja bi ti zauvek izmenila život kad bi umeo da je oslobodiš. Ali zašto mi sve to govoriš? Zašto? Želim da sve znaš. Ipak, možda sam previše rekao, ali kako vreme teče, vratimo se našem dvoboju. U pravu je. Vreme teče, a ja ne znam da li mi zaista čita misli ili je to nekakav trik. Moram nešto da pokušam. Možda moj zombi ratnik. Čekaj, on stvarno zna moj naredni potez. Ali kako? Mora da to ima veze sa njegovim čudnim okom. To je to. Tim čudnim okom vidi karte u mojim rukama. Koju god da odaberem. Uvek je korak ispred mene. Ali to mi je dalo ideju. Požuri, mali Jugi, vreme ističe. I tebi i tvojim prijateljima. Pegaz očekuje da ću odigrati jednu od karata koje držim u ruci. Ali šta ako odigram neku koju ni ja nisam video? Šta će se desiti ako bacim kartu iz špila, a da je ne pogledam? Već znam da ćeš odigrati zombi ratnika. I spreman sam da mu se suprotstavim kartom klopkom, koja i zombija natera da legne i pravi se mrtav. Ovog puta ne. Prozreo sam tvoju igru. Možda možeš da vidiš karte u mojoj ruci, ali ne i one koje izvodim iz špila. Moja sljedeća karta je Mračni čarobnjak. Veliki strašni mračni čarobnjak. Samo se ti rugaj. Moj čarobnjak će uništiti tvog zmaja. Samo napred, ako misliš da će pomoći. I više od toga, Pegaze. Tebe će približiti porazu, a mene spasu mojih prijatelja. Ako sve to može, odigraj je. Mračni čarobnjak! Mračni čarobnjače! U napad! Sjajno odigrano. Iskoristivši čarobnjaka, opet si mi omogućio da tobom vladam. Tom kartom si osigurao moju pobedu. Ne. Vidjet ćemo, Jugi. O, veoma retka karta. Strašna, nevidljiva sablast. Nikad nisam video tu kartu. Ali moj mračni čarobnjak je jedna od najjačih karata u igri. Kako ćeš se snaći kada nevidljivu sablast udružim sa jednako retkim okom iluzije? Mračni čarobnjak u napad! Mračni čarobnjače! Moj napad nije uspeo. Trebalo je da uništi njegovu nevidljivu sablast. A meni vreme ističe. Vodim za 300 životnih bodova, ali zato što se Pegaz poigrava sa mnom. Moram da nađem način da ga pobedim u njegovoj igri u senci. Pegaz zna sve trikove, ali moram nekako da ga pobedim. Moram da verujem u dedine karte. Napadam tvoju kombinaciju vilenjakom samurajem. Ovaj moćni ratnik će saseći tvoju nevidljivu sablast. Tačno, tvoj vilenjak je moćan, ali ponovo si pocenio neverovatnu moć oka iluzije. O ne! Napad mračnom čarolijom. Ali to je nemoguće. Nevidljiva sablast ne može da napadne čarolijom. O ne! Napao me je moj čarobnjak. Pegaz njime upravlja okom iluzije. Ali ako ga čarolijom drži u šaci, šta onda štiti njegovu sablast? Jugi, vreme će uskoro isteći. Imam više bodova od tebe, pa izgleda kao da sam ja pobednik. Vreme još nije isteklo, Pegaze. Ostavio si nevidljivu sablast ranjivu za fizički napad. Gromoglasna lobanjo, u napad!
Vreme je isteklo. Ovo je bilo za dlaku. Da si završio napad, ja bih izgubio. Ali nisam, jel tako? Danas sam procenio tvoj talenat, mali Yugi. Kada se sljedeći put budemo borili, ulozi će biti mnogo veći. Dosta je bilo tvojih igara. Misliš da ti daje mogućnost izbora? Ne. Jer ja posjedujem jedan od 1000-godišnjih elemenata, svemoguće 1000-godišnje oko. 1000-godišnje oko? Tako je, mali Yugi. Sada ću ti pokazati kolika je njegova moć. Vidiš, otkrio sam da svako, uz odgovarajući podsticaj, može da igra moju igru. Deda! Da, ponovo ćemo se boriti, Yugi. Kako ćeš inače povratiti dedinu dušu? Deda! Deda! Deda!